Pozdrav ljudi, evo ga Game Show 1000 i sa mnom je... XB. Da, danas se evo našli smo Mašom Bajom i kao što vidite malo smo tu sredili. Evo ovako ćemo tu, tamo je portal. Evo ovdje gore nešto da pokažemo. Opa. Dobro, sam nešto počeo da gradim neku farmu vita, pošto tamo množimo one krave, Mašom krave. Da, ovamo imamo tamo ih. Utočište za razmnožavanje. Ovdje smo radili malo duže, da postavimo glowstone ovako pod vodom, da se noću vidi. I tako, znači, da uđemo u ovu kućicu. Evo, vidite ovo, to isto, dosta smo i ovo radili. Dnevni boravak, uživancije, zamiruj se. To će da ugasimo, jednako mi ne treba to, to ne znam zašto imam uopšte ubačeno. Radi dekoracije. Ali evo, skin sam uzeo samo malo da promenim. Spartanac, a? To je samo za ovaj klip, zato što sam slučajno nešto tamo, dakle znam. Teo sad im kako izgleda i onda... Da, evo stavit ćemo ovako sam, u stvari stavimo i helmet, pazite kako... Kako ti je trebalo da nađeš ovaj biom? Malo mi je trebalo, da, malo mi je trebalo i... Evo vidite neke krave, to je ovaj mala. Ali zato što sam mislio, znači da promijenimo ovo i kad dođe jedan 6 verzija da stavimo tu konje, da konje da stavimo i... E, to će biti dobro. Ajde sa mnom. Evo. E, ću da pokažemo ovaj nether, dobro. Ček, da. Naše drugo sanjište. Evo ovdje smo isto uradili kao i tamo, tu neke gluposti. I idemo. Muka mi je više od ovog portala. Evo ga. Krava. Dve krave čini mi se. Evo kokoška. Idemo gore i sad nas čeka dug put. Sad sprintamo malo dalje. Stižem. Sad imam koji će brže. E, mogu bi ovdje da ubaciš one potion za brzinu. Pravi, brati. Ako imaš materijal, pravi. Ja nemam više materijal, ništa skoro. Podao sam vam juče emeralde da radimo... Sad ćete vidjeti vi šta. Šta je to? Ne znam da li ste vidjeli, znate da je ona nether... Radili smo barem 2 sata. Nether baza. Od 10 do... Evo, odavde će da počnemo. Kao, znate da ima onaj put do tamo, onaj nether... Pokazao sam nether avanturi i onda smo, ima jedan put do ovde i evo, clay prati za nether bazu, glowstone prati za master biome, to je ovo. I da, evo, znači radili smo to. To, sve 2 sata smo radili. Trash. Evo ovako, uzao sam kao pomoćnike, ovo nismo završili, BoyXBiga, Photoshopera i Abaga, evo ga Abag. Abag. Evo, znači idemo do gore i gledajte sada. Tan dan. Promijenili smo znači sve ovo. Kao što vidite. To smo zagradili da ne bi ulazili oni pigmeni, da bi smarali. I idemo gore. E sad, glavi da. Dam, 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 dam. Na Skype-u je, sluša nas. I... Tan dan. Promijenili smo, znači... Sve. Sve smo promijenili. A ovdje je Nether kantina. Naša dva najbolja kuvara. Evo, za jedan emerald, to jest za 40 dinara možda kupite 7. Ovo ja sam kupio 7, evo, ali sad imam 15. Naša dva profesionalna kuvara. Da. Ajde da... Crven tepih, evo vidite, i tu imamo nekad sastanak. I sad vam kažem da je sada server prebačen na Bucket, Bucket Hamachi. Ubacio sam 2 plugina, OutMe, AutoSave, onaj World. Evo sad ste vidjeli da ima i login tamo ono. E sad neće da bude nikakvog, sad nemam nikakvog rizika od krađe. Da. Account. Jedino ako ne sad znaju ovaj šif, ali to je malo teže.
Ajde se vratimo u Nether Hub. Sad imamo Abag 10. Abag, naći ću te i... Pogleda li ono na Skype-u? Jeste, nego. Vjerojatno je mut. Nikak. Evo, znate da su to one Nether avanture i... Aaaa, i ovo su lepša, ovo je ovo. Makice, barem. A moramo i ovo da završimo to. Evo ga Abag. Kad završimo će bude... Waza! Waza! Ue. Gdje je on, gdje je ono? Ivo. Da idemo, da idemo. Inače, Abag je stari igrač Gamingcrafter, se nešto uradio loše pa sam ga izbacio, ne, ali on meni potvrđuje da nije on. Ja imam u njega poverenje i sve to, tako da sam ga vratio opet na server. Chain od dela ima još od pre kad sam mu ja dao. I to. Ajde da jedemo, jedi. Idemo na spawn. Idemo, ja ću, ajde gledaj me, trkam se. Pogledaj pozadi. Aaaa, stiću ću te, da. Sve ti ću ti se. Evo tu je od Abaga portal, možemo do njega da odemo. Može, evo ja. Ja sam gost. Može. E, čim onda je dozvu, znači može. VIP. Bam. Evo, znači, tu je njegov kao neki Iron Golem, ne znam šta je ovo, zato on u kuću, ako ste gledali prošli epizod, ona mala kućica njegova. Evo, želim napatiti jednu kartu. Evo, uvijek mi ode mali FPS kod ovog Envila, uvijek tu. Ali evo, ovo mi se sviđa jako. I tu je napravio neku kuću kao. Ali prazni je čest, prazni su čestovi. I to. Nećemo da pokazujemo sad materijale. U stvari, ajde, da vidite da nema. Da ima, isto ajte mi kao i normalan, svaki igrač. Evo ga, jedan emerald, te gluposti, evo ga onaj od villager trader onaj. E, idemo vamo, idemo na spawn. Evo, dade, pošto je najbliži spawnu, možemo da dođemo na brzinu. Može. Ajoj. Aj, da mi zba... Ili tebi isto mali FPS? Sad nije. Malo pre zašto tako ovako. Meni je jedan malo pre bio, brati. U dva zombija i creeper, beži bre. VIP. Gaming, pazi, juri te zombi. Zašto ti si jure, Gaming? Ne znam, pa probo, brati. Zvan se. Evo, ne znam... Da, hoće autogram. Ti, što ti nisi pravio ovo? Ja sam potpuno zaboravio. U sljedećoj epizodi bit će... Gotovo. I evo, ujed. Au, nije, izgleda mu puku net, a nije, ali evo ga, trčkara. E, sad će da vidite, da završimo sad epizod, da, vidite, sad su mu uklonio ono, nema, nije više fora kad ima onaj spawner, i onda sam uklonio to. E, sad, šta ovdje piše? Ne, stani! Da, evo, ja sam donirao tu dve šticli i tri gold nuggeta. I stone sword i ovo. Ja ću da im dam, evo, moju mapu. Tu sad ko nema. E. E, da, tu smo imali jedan čovjek. Evo ga, znači... E, da, niste ni našli. Stani, da pronađemo, evo. Gamingcrafters, novo obaveštenje, pronađi skriven čest, nalazi se svuda. 26.04.2013. Informacija, upotreba knjige. Uvek idi dan. Novo obaveštenje, server je sada bucket, ubačeni su neki plugini za registar i login, također je ubačen još jedan plugin za autosave world, 28.04.2013. I da, to sam danas uradio, a ne znam koliko vas je našlo taj chest, da li uopšte našao? To je ovaj ovdje vidim neki chest. Ne. Ne ovaj, uopšte. Chest je... Čest je...
pokazao sam malo. Vidimo se. Pozdrav! Pozdrav!